Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedan kolač koji sam ja kao dete prosto obožavala, a to su one punjene jabuke orasima u patišpanju pa odozgo šlag. Nadam se da ćete uživati. Prvo ćemo naravno oljuštiti koru i izdubiti jabuke, da ih očistimo od koštica. Vi možete koristiti jabuke koje volite, mi volimo zlatni delišes ili crveni delišes, vi koristite koje god vi želite, potpuno je nebitno. Sad ćemo očišćene i izdubljene jabuke da poređamo u kalup. Zavisi koliki kalup imate, toliko i jabuka stavljate. I sad ćemo da napunimo s mesom od oraha i malo cimeta. I evo, napunili smo jabuke sa smesom od oraha i cimeta i šećera, imate i malo šećera. I sad ćemo da stavimo u vrelu jedno 15 minuta na 200-220 stepeni, da malo mekšaju. Dok se one peku, umutit ćemo patišpanj. Sad ćemo da umutimo patišpanj, odvajamo belanca od žumanca. Evo, jabuke su nam se do pola, da kažem, ispekle. Sad ćemo ovaj patišpanj da prelijemo preko njih i da vratimo u vrelu.
naš kolač je gotov, odnosno patišpanj je pečen. Samo ću jednu kratku anegdoticu da vam ispričam u vezi ovog patišpanja. Kad sam bila mlađa, ako mi ne uspe, znači ako se ne podigne testo, uvek sam se vadila na to da su jaja hladna. Ako se dobro ne umuti, hladna jaja. Evo i dan danas, posle 30 godina, mene moj brat i dalje zeza ako nešto ne uspe, jesu ti bila hladna jaja. Tako da sad nisu bila hladna jaja. Čekamo da se ohladi pa mutimo šlag. I evo, kolač nam se lepo ohladio, prebacila sam ga na tacnu, ostalo je samo još da umutim slatku pavlaku i da ga malo ukrasim. Tako da je to to. Umutili smo slatku pavlaku i sad ćemo samo da nabacamo gore, malo sa strane i to bi bila sva mudrost. Nadam se da vam se recept dopao, da ste uživali kao što smo i mi, da ćete praviti i javiti utiske. To bi bilo sve za danas, za ovaj put, pa se vidimo sljedeće nedelje. Ćao i uživajte!